ใช่ไปเออเนี่ยไม่พูดมาสตอรี่สลาวีอะไรสตอรี่สลาวีเนี่ยสมิยาบอยคุตุยอาสเวสเซลีแล้วที่เป็นปานักเซนเซลีLudi Koreanci. Idem da nađem ovaj vidikovac, prelepi. Vidite, evo grad. Iza mene horda ljudi, dečurnije školske. Piće nešto slave, proslavljaju, bune se, otkud znam. Uglavnom, svi su veseli. A ovo je čista se kao stari grad. Ljudi, to je to, ja mislim da je ovo najslikanija ulica u Seulu. Ljudi obruču narodnu nošnju, dođe ovde slika i se... Aj. Svi su super pozitivni. Svi su u nekim čudnim nošnjama. Aj malo da provjerimo bliže. Da, inače iz ovog grada su BTS poznata najpopularnija grupa koja ima najlađe spotove. Ja mislim da svi mi filmmakeri znamo ko su BTS i da ponekad krademo neke ideje od njih. To niste čuli. Uglavnom, muzika, šta je znam, ja ne znam šta je, neki koreanski pop. Ali zato, ja mislim da ulažu po par miliona eura, 100% u spotove. Evo pogledajte nešto od njihovih spotova, tako da svi nam nude ovde slike, fotografije, grupe BTS, malo su feminizirani, pa šta da radiš, oni to vole, i to se sluša. Bukvalno ispred hotela nam se nalazi ovaj sladak potočić koji kao da dijeli grad. Sad ćemo pređemo preko njega na drugu stranu. Okay, how much? 2000. Yeah. 2000, wait. Ovo je kao neki specijalitet njihov. Odlično je. Ovo je sa sirom. A ima i sa povrćem. Sa pečurkama. I oni što obožavaju red beans. To je neki sladak pasulj. Nije loš za promenu. Ali sad jedemo sa sirom. Ne bi bio ja, da se ne penjem na neka brda. Ovo, ja mislim, put po tvornju, ali peške.
Danas je bio isto zbudljiv dan u Seulu. Treći dan snimanja. Išli smo u neki War Memorial koji nije baš bio, mislim, ne mogu kažem za to da nije toliko zanimljivo, naravno. Depresivna priča o ratu, malo blaža varijanta Hirošime. Radi se o korejskom ratu između Severne i Južne Koreje, tu se umešala bila i Amerika. Mislim, lepo je za čuti, vidjeti, ali je za snimanje onako. Da opišti zbog mene, što sam jako loš. Da ušto u neki poslovni centar, ne znam ni gde sam. Uglavnom, idemo u mesto Gangnam, gde je nastao čuveni hit Oppa Gangnam Style. Ali šta mi imamo zanimljivije? Mi imamo Ljuba Style, tako je. Dakle, ću vam pokažem Gangnam, a onda uporedite naš novobeogradski gradski spot Ljuba Style. Pa vidite šta je zanimljivije. Mislim, jeste da nismo imali budžet kao Psy, ali je naš bio originalniji. Šajs, originalni, uhvili smo u pesmu. Ništa, uživajte sad u kadrovima i Gangnama. Ćao! It's a Ljuba style. The Ljuba style. Pitanju su pesme, niste čuli za Ljubu. Sada novo Gangnam sranje lajkuje se na YouTube-u. Gde god puste ovaj ritam, ljudi načisto polude. I na minus 10 svače se u majcu i bermude. Deka upleo je baku u plesne avanture. Ovako nisu džuskali još od velike mature. Ruke ispred tela, korak 1, 2 i 3. Levo desno kukovima, to ti je Ljuba stil. Oh mama mia, Teokracija, džuskaju svi, hey! Ljuba stil, hey! Oh mama mia, Teokracija, džuskaju svi, svi, svi! Ljuba stil, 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 Ljuba style. Hey, ribe desne. It's a Ljuba style. Hey, ribe desne. It's marijači, tamburaši i trubači. Ovo je Ljuba način kada se do zore banči. Hej ho, ja kažem hej ho. Što bi Đole rekao, ajmo svi da džuskamo. Interventna u svom džipu, pekarka dok mesti kifru. Poštar zaglavljen u lipu, svi sad mešaju u ritmu. Ruke ispred tela, korak 1, 2 i 3. Levo desno kukovima, to ti je Ljuba stil. Oh mama mia, Teokracija, džuskaju svi, hey! Ljuba stil, hey! Oh mama mia, Teokracija, džuskaju svi, svi, svi! Ljuba stil, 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 ali morao sam, znači, ovo nisam teda propustio. Tako da, dok idem sad do automata da promenim pare, razmišljam šta sam ja koji đavo radio na onoj bini, majko mila. I zaboravio sam pokrete, moram da priznam. Ali eto, ja mislim da ste uživali u miksu, to jest kombinaciji Ljuba stajla i Gangnam stajla u pozdravlju. Spota i realnosti. Tako da ovaj dan završavamo veselo. Vidjeli ste kako je mesto Gangnam. Napuštamo Seul. Sutra smo u Jeju. Vidimo se na aerodromu.